To je bio Emir Đulović, pesma Roker u duši, veliki pozdrav za njega, za Radovana, naravno, za ceo Novi Sad. Anđela, izvoli. I Maja Marinković, naravno, nadam se da će uskoro da stigne. Eto, dobili smo novu informaciju pred kraj same Radio Amnezije, pa da nam prokomentariše šta se to tačno desilo. Anđela, evo, stigla jedna poruka za tebe. Kaže, Anđela, ne sekiraj se i ne brini, stavi kliker u šolju i vežbaj, bit će to dobro, opušteno. Pozdrav iz Kačareva. Zdravo, Vane, čao. Pozdrav tebi prvo, hvala ti na pozivu u emisiju. Nema na čemu uvek. Eto, imaš podršku iz Kačareva, to je inače mjesto, dakle, Mateja, i vidiš da te ljudi podržavaju, da kažu da treba da vežbaš malo to. Ajde sad da se vratim ozbiljno na tu temu. Da ti je bilo krivo to na pretresu što je Mateja izneo da je raskinuo s tobom zato što jedna od stvari, zato što nemaš ritma i zato što se loše ljubiš? Pa, evo sad, iskreno nisam to uopšte komentarisala tu noć. Ostala sam suzdržana od zato komentara i sad imaš nekog priliku. Dodatnog. On je sam tad izjavio, jao, poslije nekog vremena njemu je neprijatno što je on to izgovorio. Ja sam ga samo pitala, ako je tebi neprijatno, koji si ti to iznio, šta misliš kako se ja trenutno osjećam, bez obzira što ne pokazujem nikakvu reakciju. Ti generalno ne pokazuješ? Pa da, većinski stvarno te reakcije zadržim onako za sebe, u sebi ih ja samo sa sobom iskazujem. Pa evo, iskreno, Bane, jako mi je neprijatno bilo i jako sam se osjećala poniženo, iskreno. Baš sam se osjećala poniženo i opet šta god da kažem suvišno. Ja nikad ne bih nekoga bilo koji način uvrijedila, pogotovo bivšeg momka, šta god da je bilo između nas, da sam bila najgora, da sam bila, ne znam, da sam baš toliko loša u svemu tome, opet ne bih došla i tako nešto iznijela, pogotovo na taj način, iskreno. I to smijanje sa Dalilom i to sve nekako iskreno, meni je to bilo ponižavajuće. Ne znam da li bi to tebi tako izgledalo, meni jeste, zaista. Baš sam se osjećala i uvrijeđeno i poniženo i nekako sam se i razočarala u sve to, kao da sam ja, ne znam, čak i da sam toliko loša možda u nečemu, razumiješ, pogotovo eto možda u tome, nije način da se to tako sve po meni. Se i kaže, meni, da. Nije, tako je, a kaži mi ovo, kako ti je bilo, onako najiskrenije, sinoć kad si vidjela Mateju i Sanju da su jako prisni, čuo sam se čak i poljubili? Iskreno, ja tu nisam bila. Ja sam na žurci bila možda do 2,5 sata. Bila sam onako na kratko, čak i tad dok sam bila, odlazila sam, dolazila sam, bila sam od 2,5-3 sata u kući, onda u rehabu već od 4, tako da ja ne znam što se dešavalo u kući. Ništa. Dobro, evo ja ti kažem da je on bio baš ovako prisan sa Sanjom, došlo je to i do tog poljupca i toga svega. Kako ti je iskreno kad to čuješ i jesi očekivala možda to na neki način, je ti teže malo kad to čuješ ili si raskrstila na neki način sa tim emocijama prema njemu? To je sve očekivano. Za mene je sve očekivano. Ništa to nije nešto što se nije... Što može te iznenadi. Tako je. Da. Zašto bi meni išlo od njega iznenadilo kad je on već, eto, mi smo raskinuli u petak ujutro, onaj haos koji je bio tad, on je u petak popodne već mahao Sanji. Prije čak nije ni video klip onaj završio koji ste svi trebali da vidite. Poslije radija krenuli su klipove, on je već tad njoj mahao sa stepenica. Uveče je eto, sa Dalilom se dogovorio da će te krevete da mijenju. Što je meni treba nešto tu da iznenadi sa njom ili sa nekom trećom osobom? Okej, okay. To je tvoje mišljenje o njemu. A i on ima punu slobodu da radi šta želi. On se ranije tako muvao i sa Sanjom. Među vremenom muvao se tada već još sa nekim drugim djevojkama. Tako da nema nikakve potrebe da sada ne radi takve neke stvari. Kad je sam izjavio da je on ušao u reality da se zajebao. A postoji možda neki muškarac u kući prema kome ti, na primjer, možda misliš da postoji možda neka šansa da ti uploviš možda sa nekim nešto ili misliš da ćeš do kraja realitija, da kažem, ostati na toj priči sa Mateom? Pa ja ne mogu ostati više na priči. Pa mislim da će on biti jedini momak sa kojim si bila, eto. Aha, da, jasno. Iskreno ne postoji zaista nijedan muškarac. Ništa se tu nije promijenilo. To se valjda da i vidjeti po mom ponašanju. Stvarno, niti me ko zanima, niti mislim da bi iskreno mogao ko da me zanima. Pogotovo na osnovu svih priča koje vidimo, koje se mijenjaju iz minuta u minut, iz sata u sat, iz dana u dan. Ako bi možda neko ušao naknadno, nikad ne reci nikad da je moguće da se... Ne mogu da znam. Da, bolje iskreno. Da kažeš nikad ne reci nikad nego ti puštaju pa klipove u junu kad si rekla nema šanse. Pa kao, evo, već sam rekla se kao ne bih puštao u vezu reality, pa eto šta sam sve izrašavala. Tako da neću nikad naravno reći nikad, ali za sada zaista ne postoji nijedan muškarac koji mi se na bilo koji način dopada. Ok, Anđela, hvala ti puno. Samo sam želeo to da prokomentarišemo. Neću puno da te zadržavamo hvala i nemamo puno vremena. Hvala tebi. Evo, ja bih da pozovem sve ljude koje eto slave Svetog Nikolu u nedjelju. Naravno, tu je Tanja Jovićević, tu je... A hoćeš nešto kaže? Ja mogu samo da se zahvalim
zahvalim, da pozdravim prvo porodicu i prijatelje i da se zahvalim Dolce frizerskom salonu. Pozdrav za Miloša, cijelu ekipu i Baneta za ovu savršenu frizuru koju mi je napravio. Hvala Baneta frizera, nisam ja da ne mislim. Da, ili Bane Đokić, nego Bane frizer, da. Hvala za Banetu frizeru, vidimo se ponovo u nedjelju. Pozdrav za sve, ljubim vas. Eto, to je bila Anđela. Ja bih da pozovem Tanju Jovićević, Krleta, Baneta Đokića, Saleta Luksa. I eto, ako sam možda još nekoga zaboravio, izvinjavam se, da dođete sad odmah u radio.